Pokojni stari, kad se samidžom podijeli, eto žene od danas se moja višela. Ja ne znam što oni kupiše od njega. Jo. Maj budaloca, niđe Jebi ga, to je za ovaca sino, da imaju sino. Ma kako sino, nije onda ni bilo nešto sina, Bogu. Pusa ko puška. Da presolio Mićo. I da ste radili koliko jedete, niđe vas ne bi bilo. Eto ma, pun ko puška. O ja, sam ti isto mali. Znaš šta bi dobro sad bilo? Hvala smo. Sad bi valjala jedna kava. Joj, ajde moca pravi. A? Ajmo se kupati na kavu i... A nemamo vade, ima plinska boca, vam pristavi nam moca, ajde. Aj nevo. Aj nevka. Aj nevka. Čuš Miće što naređi, a? Nije to, ajde stari ti je brat. Pa ja sam stari jevi, a ja treba i da naređujem. Dobro, napravim ću ja tebi kafu. Nemoj, nemoj. Amidža i čača ništa i bol. Nemoj meni tete, ko hoću pravde. Ja sam igrao sa mnom. Malo Mariju, znaš. Ozmio koliko je sati, ćemo popiti kafu. On dandarim prne, isto mu ona. De ba, snimam te jeb, nemoj. Imate ozbiljca, recimo. Pa snimam te, nemoj. Priča svašta. Jeste pristavili? Sad će biti na skira. Onaj naš. Uzo ja sjedi. Gdje možda jebe se sunce? Baš mi to zove ušmi. Boga mi će tako ide. A nemoj u ruke, bolan, gdje to uzmaš u ruke jeb? Baci je, nemoj ubijati. Ja uzo i puši, pijemo kafu, ništa je on. Gleda u mene. Deda. Kako? A njilja crkla osga, o jebote, svoj. No mali. Ja. On veliki. O ne znam, Đeban. Đeban, pribaj se. Nula. Ma no. Zadnja lopta, zadnji jedan tim. Nemoj sine dolje na taj čošak.